Bebu moraš da nunaš i da to bude, ovaj, da to bude uspavanka. Moj da se plasiš, znaš. Ja sam dobra. Kako sladak. Ja sam jako dobra, sad ćeš da vidiš. Opa, opa, neka, neka, sve ću da ti dam. Ne sviđa mu se, možda ovako, sve ću da prodam, trlaka, taka, taka, samo tebe, raga, daga, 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 tebe, tebe, raga, daga, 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 daga. Moraš na edukaciju da dođeš kod mene. Ja dobijam i treću bebu, to je trećeg unuka, dolaziš kod mene na edukaciju. Ali vidiš da mu se ne sviđa kad mu pevam. Nisi uporna. Nije tebi vrištalo i kmečalo u pola noći. Je li tako, Aco? Više mu se sviđa, bre, original.